Zdravo dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u još jedan haul. Da li je planiran ili ne planiran, svakako sam planirala da kupim neke od ovih stvari, a nužno nije trebao da bude haul, međutim, eto, ispostavilo se da ipak jeste. Jer kad imam onako samo dve, tri stvari, to vam pokazujem kroz vlogove, dakle ne kroz haulove, međutim, mislim da za danas ima i previše, zato ću podeliti u dva. Dakle, ići će danas domaći haul plus haul iz Amerike i ići će haul sa AliExpressa, tako da dva haula u najavi, spremite se za to. Što se tiče mene, ja sam sve ovdje podelila. Prvo ćemo da krenemo sa domaćim haulom, dakle sa onim što možete da kupite ovde i eto, to su neke stvari koje ili volim da koristim ili sam nam uzela da probamo. Jao, sleto mi je golub ili nešto na prozoru, zanimljivo. Imamo čak jednu golubicu koja se gnezdi na prozoru, otkupatila svake godine u proleće, nam se to desi. I eto, i ove, nismo ništa propustili. Možemo lagano da krenemo. Dakle, kao što sam rekla, najprije prvo domaći haul, a onda idemo na haul iz Amerike. To je ovaj jedan video, a drugi video je AliExpress haul. Hajde lagano da krenemo. Ja sam odlučila da ću krenuti prvo sa haulom iz Pepka, dakle da vidite šta sam tamo uzela. I ajde da krenemo recimo od nečega što je kupljeno ne tako skoro, sigurno sam ovo uzela pre mjesec dana. Ja mislim da sam ga čak imala, to jest da sam je čak imala i prošli haul kad sam snimila, međutim ovo mi stoji u frižideru, tako da ili sam zaboravila ili ne znam šta se desilo. Sve u svemu imate još uvek ovu kutiju za odlaganje, ajde da tako kažem, ili ti za čuvanje hrane. Šta ona radi i na čemu se bazira, u principu imate poklop koji je odrađen tako da možete potpuno da začepite dovod vazduha ili da odčepite. Kao što vidite, ovdje su rupice. Kad je povrć u pitanju, mislim da mu treba malo vazduha i da ipak malo diše, tako da ja uvek držim ovo otvoreno. A od čega se korpica sastoji? Iz dva dela korpica, kako god želite ovo da nazovete. Ovdje mi se malo isprljala od nečega, naravno frižideru svašta nešto ima. Dakle, sastoji se iz dva dela. Evo, ja ću vam pokazati da li se vidi ovdje kako se nacedila voda. Od kondenzacije se, dakle, dole cedi voda, međutim, samo povrće nema dodirne tačke sa tom vodom, to lepo posle iscedite, a unutra su dve pregrade, ja sam ovdje stavila cherry paradise i rotkvice trenutno, tako da, super stvar, čak sam se razmišljala da uzmem još jednu, međutim, nemamo mesta toliko u frižideru, znate da sam uzela i one organizatore, i da li ih imamo... Imamo dva ta okrugla na prvoj i na drugoj polici i one, pa u obliku pravougaonika, da tako kažem. I to je već previše mjesta za jedan frižider. Definitivno da imam veći frižider, uglavnom bi mi se sastojao od tih organizatora, a za sada ćemo se zadovoljiti ovim. Cena je bila 600 dinara, još uvijek imam ovu etiketu, nisam je skinula. Stvarno ne mogu se mučim sa tim jer niti to neko vidi, niti ja gledam, ako se bude... Nekad sama sa sobom skinula ili sama od sebe, super, ako ne, družit ćemo se sa etiketom. U principu to niko neće ni da vidi. Ovo je novija kupovina, dakle ovo sam uzela pre neki dan, tamo ćemo zajedno da otvorimo ovo. Ne znam da li sam ovo ikada vidjela u Pepku ili sam vidjela nešto slično. Nemojte me držati za reč, ako jesam i eto, ako je neko od vas video, onda znate o čemu se ovdje radi. Čim vidite ove neke pregradice u obliku kockica, znate da je u pitanju nešto za led. E sad, da li sam trebala ponesem neki nož ili neko sečivo, ne znam. Ali šta je ovo? Ovo je posuda za led, ali kakva posuda za led? 600 dinara je njena cena. Evo, uspjela sam da skinem. Tamo da izvučem ovu kašiku da ne bi drndala ovdje. E sad, čemu tačno ovo služi, nisam sigurna. Već ćemo da vidimo. Dakle, ovo je poklopac i šta se nalazi u samoj posudi. Nije bilo u drugoj boji, ali nema ni veze. Ovo idu zamrzivač, neće ni da se vidi. Jer plavo nam se baš nešto ne uklapa generalno uz estetiku. Dakle, imate samu ovu
verovatno se i ovo prvo skine, ovo se izvuče, pa da, tako bi trebalo. Aha, dobro. I dole bude prazna posuda. Ovde gore napunite led, pustite da se to zaledi lepo kako treba. Samo da vidim da li je tako ili nije tako. Ovo je malo više. Ovo je malo više podešeno. Jedan od ovih graničnika, pa ne znam, možda je namenjeno da ide ovako ukoso. Vi sad ne možete da vidite, ali ovo ide ka dole. I šta radite? Napunite vodu, to se zaledi. A, evo zašto je ukoso. Čekajte. Evo zašto je ukoso. Verovatno da bi se led istresao, pa jeste. Mislim da je zbog toga baš dobra stvar. Imate i ovu lopaticu za uzimanje leda. Mi baš dosta koristimo leda u toku leta, Igor pogotovo, ali ja jako volim kad napravim hladnu kafu i ovo što mi to bude neki gušt da stavim led. I sad sam dosta ispraznila ovu našu komoricu koju imamo, pošto naš frižider takođe morao da bude po meri, zato što imamo kosinu, po celoj kući imamo kosinu i ta kosina je koliko je lepa onako kad se vidi u prostoru, ako nije baš nešto mnogo, mnogo nisko, naša nije, ali koliko je lepo, recimo ja volim kosinu, toliko eto morate da se sa nekim stvarima kombinujete, tako da smo mi morali da izaberemo, ja mislim samo ovaj frižider bio kombinovani, da ima i tu komoricu kad smo kupovali, a da bude ta visina koja nam je potrebna. Dakle, 170 je možda visok naš frižider ili ne, tako nešto otprilike. I mala nam je vrlo komora gore, sad hoću da je očistim. Verovatno ću morati da isključim frižider, ono da sve od početka i ovo prilično zauzima mesta za tako jednu malu komoru, ali ići će onako sa neke leve strane i mislim da ćemo se snaći. Neću više da trpam, da pretrpavam, ja uvek to kažem, pa onda naravno iznatrpam sve i svašta. A led će nam i tekako značiti u toku leta. Ovo moram da vidim čemu služi. Ne, nemam predstavu. Morat ćemo da provalimo, možda ovde ima, ne, ima verovatno ovde dole neko uputstvo, tako da eto, to bi bila posuda za led i uvek imate leda. Mi smo se čak razmišljali da uzmemo i onaj ledomat, dakle baš aparat za pravljanje leda, međutim, em što je bučan, em što treba da se smesti negde, da imamo neki špajz ili neku vešernicu, da je recimo moj studio pretvoren u vešernicu kao što je trebao u principu na početku da bude, dok meni nije palo na pamet da želim tu da imam prostor za snimanje i za rad. Tamo bismo mogli da stavimo ovako, treba nam još jedna prostorija za tako nešto, međutim naravno da sam i presrećna što i ovoliko imamo, tako da nećemo se buniti, poslužit će kutija za led. Zatim, ovo mi je bilo baš simpatično, mislim da ima u još jednoj boji, recimo neka siva. Nemojte tačno da me držite za reč, siva ili maslinasto zelena ili tako nešto. Mnogo mi se dopalo što je ovako u ovom nekom boho stilu, kako god vidite kakav je materijal. Ovo je samo 300 dinara, recimo, eto kako se zove, hanging organizer, što bi značilo organizator koji se treba okačiti o nešto. Ja imam bezbrojnih nekih kukica koje smo kupovali, koje su samolepljive i ne mora ništa da se guši, tako da ćemo da verovatno okačimo na to. Znala sam da me neka dlaka ovde zeza, a još ne podnosim te dlake, ja ih tako skladištim na jedno mesto, ako sedim u jedno mesto i onda ih posle pokupim ili usisam. Šta sam ovde isplanirala? Hoću da vidim da li je moguće da možda stavim jedan ovaj u svoj ormar. Sa strane nešto da vidim da li će biti mesta ili neće, ali ako bude uzet ću još jedan, a ovo mislim da će mi stati, prilično sam sigurna, u jednom delu tamo u kuhinji, kuhinski element ispod sudopere konkretno, i onda ovde svašta nešto mogu da stavim, ne znam, rezervni sunđer ili šta god, to nam sad stoji trenutno u hodniku, u plakaru, ali mislim da ću sve živo da preuređujem kad budemo završili sa kupatilom, da vidim šta i kako,
Što se tiče toga, jedva čekam i radujem se zaista tom procesu, nestrpljivo sam prosto da krene. Sunđer, ovaj sunđer kupujem za ribanje kade i lavaboa, super mi jer ima i ovu grublju stranu. Uskoro ne znam da li će mi baš biti potreban sunđer za ribanje, a ne, kako ću ja sunđerom, treba će mi možda za neke pločice ili tako nešto, ali ovo mi sada znači za ribanje kade, inače ovo je za kupanje, najobičniji sunđer, međutim meni odgovara i veličina mi je dobra i sve mi se sviđa u vezi s ovim sunđerom, košta 60 dinara i prilično je dugotrajan. Ovo je poslednji iz Pepka što imam da vam pokažem, kupila sam 3 čestitke, ako ste me propratili u par nekih vlogova kad sam pričala o tome da volim da kupujem čestitke, neke možda kese, lepe kutije i da uvek imam u nekoj zalihi kad nam treba za bilo koju prirodnu priliku, da li je rođendan, da li je eto, neka godišnjica Igorova moja, ovdje sam baš uzela nešto što sam namenila njemu. Njemu je rođendan 6. juna, nije baš tako skoro, ali bez obzira kad sam videla, ja sam morala ovo da mu uzmem. Pa ajde, pokazat ću vam prvo ovu čestitkicu. On obožava da igra PES, ko razume shvatit će šta je PES, Pro Evolution Soccer. Valjda se tako prevodi, ta skraćenica, fudbal je u pitanju i generalno mnogo voli fudbal i dakle sve što ima veze sa tim, a ovo me naravno podsjetilo na njega kad uzme džojstik u ruke i igra. I šta je interesantno u vezi sa ovom čestitkom, unutra su brojevi pa mogu da se napiše, može da se odlepi i da se napiše koji rođendan je u pitanju, baš je lepa, prelepa mi je. I ovo je 3D, ovaj kao džojstik, neću je sada otvarati, baš se radujem da mu je predam. Ovom sam se oduševila, mnogo mi se dopao ovaj print, evo kako izgleda, još kad sam vidjela da je koverta unutra žuta i također ovaj sistem sa brojevima, ne znam kome ću ovo pokloniti, piše... Aha, ne piše ništa, u principu ovo samo... Ovo što je fino, zapravo vidite ovdje gdje je ovaj stiker, tu zalepite broj za rođendan i ovdje isto. Baš lepo što su dali primjer kako izgleda, ekstra. Tako da eto, to sam uzela i u ovoj nema, zato što je jasno da je jedna godina. U julu mjesecu ćemo imati kumstvo, krštenje i sve po redu što ide sa prvim rođendanom. Dečačić je u pitanju, da li se sjećate tog vloga, Jelena Earl i Igor su igrali kolce u Americi kad se rodio mali Vukašin, a i linkovat ću vam ako budem našla, to je neki možda, ne znam koji po redu vlog, nije ni bitno, ali baš je bilo zanimljivo, onako ismijali smo se kad smo to gledali posle zajedno, tako da je to 14. čini mi se da je rođendan kumčetu, pa sam uzela ovu, mislim ne moramo nužno da mu je damo, možda nađem neku lepšu, ali ova mi se baš onako dopala i nije ona klasična plava boja, ima i žute, ima ovdje neki leptirić, u stvari dva leptirića, tako da baš lepo. Inače ove čestitke su vam po 150 dinara, što mislim da je super cena za ovaj kvalitet. Eto, to bi bilo to što se tiče kola iz Pepka. Sada ćemo da pređemo na DM. Da, mislim da je ovo samo iz DM-a i idemo na haul iz Amerike. Hajde da krenemo od nečega što sam već otvorila i ovo je ponovljena kupovina, što bi značilo u prevodu da mi se ova stvar baš sviđa. Sećam se da kad sam snimila ovo za neki haul, da ste mi rekle kako je toner super, ali da li je umivalica loša iz ove linije, stvarno ne mogu da se sjetim tačno, mada ni nema nešto mnogo proizvoda, možda ima peeling i umivalica, eto to je to. Ali eto, ako možete da mi napišete šta je to loše, eto možda da znam da izbjegavam, jer ne mogu tačno se sjetiti koji je proizvod u pitanju, a ovaj koji držim u ruci je Ziaja toner u spreju, moram počešati nos, ovako. Da, vrlo je nezgodno za vidjeti zato što je providna bočica bela, a ovo je nekim...
brown svetlim slovima ispisano, tako da nije ni bitno, ja ću vam pročitati šta je. Dakle, face toner, veganski je proizvod, 99% prirodnih sastojaka, zaista mi odgovara. 200 ml ima, zaista jeste nežan kao što piše. E sad, ja ovo ne nanosim na tupfer, pa da onako skidam, zato što već to odradim drugim tonikom. Trenutno koristim Avonov sa vitaminom C, odličan je. I bit ću podešenim proizvodima sledećim, zato što je pred kraj. A ovo volim da naprskam, dakle najobičnija, evo ovako, najobičnije prskanje. I to pustim da mi se osuši, dok se to suši ja radim nešto drugo. Videli ste više puta i moju rutinu nege i kako se šminkam. Ja mnogo volim da koristim sprejevi, generalno mnogo volim tonike, od uvek sam ih voljela, stoga ponovljena kupovina. 200 ml, koliko je ovo koštalo, ne mogu se setim, recimo možda 500 dinara, otprilike. Trebalo bi da toliko, možda 550 u stvari, možda ipak malo više od 500. Zatim, idemo totalno random, dakle ništa mi ono po nekom redu da sam odvajala. S obzirom da mi je Dragana uzela ove fresh maramice za skidanje šminke, koje su mi se baš dopale i nestale su mi, to jest nisam mogla da nađem intimne maramice, u stvari bile su mi u torbi, s obzirom da njih volim recimo da ponesem kad idem u depilaciju, stav malo osvežim, prosto da ako sam se preznojila, prebrišem prepone, šta god, dakle intimne maramice su mi, moj sastavni deo neke higijene, kao što mi je i gel za intimno pranje i uvek koristim oni Nivein, mislim da će on biti u potrošenim proizvodima sledećim. Dakle, uzela sam Fresh od istog brenda intimne maramice, vidim da su nekako i mekane i lepo natopljene, čini mi se da će ovo biti baš super stvar. Inače, takođe obožavam Niveine, ali volim i da probam, dok recimo sa gelovima za intimnu higijenu nešto nisam imala baš, kažem, uspeha i sreće, uglavnom sam se vraćala na Nivein jer mi se najviše svideo. Ovo je stota ponovljena kupovina, sredstvo za instant pranje čepkica ili za čišćenje. Ajde, ne mogu kažem pranje je kad se to lepo sve pod vodom odradi, a ovo mi je vrlo značajno kad radim. Dakle, kad nemam vremena da između šminkanjem perem četkice, a naravno da nemam od svake četkice po 5 komada, neke imam duple, neke nemam, naravno većinu nemam, i ovo mi je super zato što je u isto vreme i za dezinfekciju i radi odličan posao. Voljela bih da je malo veća, iskreno, bočica. Znam da moja Jelena voli neki Sephorin cleanser, ja mislim, za čišćenje četkica, i to bi mogla da pogledam, uff. Još uvek imam popust u Sephori, odlično da sam se setila, stavit ćemo ovo ovde da me podsjeti, da bacim pogled da li je dostupan taj Sephorin. Ovo sam kupila juče, rekla sam u vlogu koliko mi se nije dopao onaj Purple Sensation, videla sam i Pink Sensation, stvarno nisam imala želju što da pomirišem, a ovo kad sam otvorila, podsjetilo me na neki sok od jabuke i stvarno jeste jabuka, nisam ni primetila da je ovde jabukica nacrtana, mnogo lepo miriše, nadam se neće razviti u neki neprijatan miris kao onaj Purple Sensation, šta je meni danas, a generalno deterđente za sudove volim i vrlo često kupujem i isprobavam nove, mislim da to do sada znate. Ovo je must have i sprem jedan video, u stvari uskoro ću snimiti jedan video, mislila sam da njega snimim možda za sutra, međutim imat ćemo dva hola i onda verovatno sa sledećim vikendom. Dakle, omiljena kupka iz DM-a mi je upravo ova, Butter, Milk i Lemon, ja pretpostavljam da zbog toga što ljudi vole da je oni često ponavljaju, samo malo menjaju ambalažu, sve što ima veze sa limunom daj može što se mene tiče. I imala sam ovakvu, čini mi se, i kremu za ruke koju sam potrošila, bila je prelepa naravno, tako da poduvek kupujem te balene kupke, to mislim da sam 1000 puta ponovila. Zatim, uzela sam tonik, sećate se one priče kad sam uzela onaj tonik koji je puna alkohola, plava neka varijanta. Taj tonik je uzet vrlo na brzinu, zato što, sećate se one priče, to sam malo počela pričam,
žena, ona koja je nešto stalno išla za mnom, što god sam uzimala sa polica, uzimala i ona, i prosto sam se više sludela i htjela što pre da odem na kasu, dohvatila sam tonik za koji nisam i pročitala sadržaj, i naravno, eno ga stoji, neko mi je predložio da mogu da ga čuvam za čišćenje obuće ili tako nešto, još uvijek nisam probala, ali ok, mogu, sad ne znam koliko će alkohol baš da prija i koži, ako ne prija ljudskoj koži, zašto bi prijao nekoj drugoj, ali ajde, možda probam. Svakako, eto, ne bih voljela da ga bacim, ne znam u koje druge svrhe bi ga mogla iskoristiti, a u ovom nema alkohola, naravno sam pročitala deklaraciju, i ovo je tonik za osjetljivu kožu lica, bez alkohola čak i naznačeno. Izgleda ovako, imate čitavu liniju, kao što od svih ovih proizvoda imate čitave linije u DM-u. Sad nisam primetila da li je neka stalna, možda ona sa vitaminom C, od kako se pojavila da je viđam često, za ovu ne znam, pošto ovo uzimam prvi put, nisam obratila pažnju da li je bilo pre toga, ali evo, inače mislim da jako lepo miriše. Uf, dakle, podsjeća me na moj prvi Nivea tonik koji sam u životu svom koristila. Davnih, davnih dana. E sad, da li je ovo možda turpija koju mi je jedna od vas preporučila, to jest rekla da je dugo nije bilo u DM-u, a da je konačno ima. Ovo je blok turpija Ebelin, što je DM-ov brand, i ovo je 4-u-1 buffer fejle, šta god to znači fejle. Opet ovdje imamo po koracima, 1, 2, 3 i 4. Ja sam ranije kupovala najobičniju blok turpiju koja je sa svih strana bila ista. I bila je prilagođena tom buffingu, nije bilo ovako 4 te neke strane različite. Ova je poput one koju sam uzela, čini mi se da je to iz Pepka, to je prethodni haul. I ok, ako je dobra, super, ali nekako treba mi takva kakvu sam imala. Nisam sigurna da li sam ja tu plava je bila, bacila, da vam pokažem šta tražim. Pa ako neko ima predlog gde to mogu da uzmem, nisam još jedino išla u Aleksandar Cosmetics, niti sam stigla, niti sam, a mogla sam da uđem u Šabac. Kad smo išli, baš smo prošli pored Aleksandar Cosmetics-a, tu je blizu parfimeriju Karađorđevoj, tako da eto, mogla sam tamo, ali žurili smo i već se sve zatvaralo. Tako da eto, sljedeći put kad idemo, međutim, da li je to ta koja mi je preporučena? Ako jeste, eto, uzela sam je, pa ćemo da probamo zajedno. Uzela sam jednu maskicu, kao što rekoh, vitamin C linija u DM-u, to je ta narandžasta. Sjećam se da kod nas još nije ni došla, a da je meni majka donela iz Nemačke serum, čini mi se, ili tako nešto, i da sam se oduševila tom narandžastom linijom. Ovo mislim da nisam probala, a generalno volim maskice, tako da sam uzela jednu da probam. Ovo mi je bilo presimpatično. Čim dođe ovako leto, toplo vreme, dođe leto. Nije leto još došlo, ali kao da jeste. Dakle, štapići za uši s ovim nekim školjkicama po pakovanju. Mnogo mi je lepo pakovanje, tako da sam uzela. Ovo je pakovanje od 300. Generalno kupujem uglavnom onu dopunu sada i samo dopunjujem onu našu kutiju, međutim, kažem, ovo mi je bilo presimpatično, tako da sam, eto, uzela. A i ovdje ima 300, ne znam u onome, bit ću potrošenim proizvodima pa ću baš uporediti, da li tamo ima 200 u onom refilu, a ovdje 300 ili po 300 svuda, ne znam, vidjet ćemo. Zatim, ovo sam potrošila i treba mi, ovo ću verovatno kupovati i dalje. Nisu baš najmekše ove maramice, baš onako deluju kao da su od nekog recikliranog materijala, ali mi znače nakon treninga, pogotovo sad kad kreće ova vrućina, znači mi da imam nešto čime ću prebrisati lice, dekolte, eto taj tu deo. Nakon treninga budem totalno znojava i ne idem nikad kući, idem u poštu, idem u nabavke, svašta nešto završavam i ne želim da čekam sat i po vremena da odem kući, da se istuširam i tako dalje, operem lice. Ovo mi je, kažem, super, eto, u tom nekom smislu, ali bih voljela da su definitivno malo mekše, baš bih voljela. Sve sam potrošila, mislim, imam samo još jednu u drugoj torbi koju neću da diram, eto, za svaki slučaj neka imam u torbi, a ovo mi je uzeto baš za trening.
Ovo sam uzela juče. Ne bih uzela, ali još uvek nije stigao paket iz Amerike sledeći koji treba da mi stigne, a nestalo mi je kreme za stopala i to je najbolja krema, ubedljivo, ta i ona plava. Ja, sećate se ono jedno veliko pakovanje, to je bilo u nekim mojim i holovima i potrošenim proizvodima i nju ću sigurno naručiti u nekom trenutku, a sada sam naručila onu Kerasal, mislim da se zove, zato što sam potrošila, međutim paket još uvek nije stigao, a ja sam ostala bez kreme za stopala, pa rekao ajde da uzmem, ova mi je najljepše mirisala, ali sve to je nekako retko, više su to kao neki losioni ove kremice ovog tipa, međutim mnogo lepo miriše, to moram da priznam, mislim da je sa nekim puterom, kaže kupuasu puterom i uljem inka oraha, ok, ajde da vidimo šta će uraditi, zvuči kao da će nešto uraditi, jer ja volim da mažem i negujem i stopala, stoga uzeto ovo, ako sam omašila, potrošit ću šta da radim dok mi ne bude stigla ta Kerasalova, Kerasal ili Kerosal, Kerasal, mislim se tako zove, nisam tačno sigurna, ali krema je odlična. I posljednja stvar, ova pufna, ako se dobro sećam, nije lepa i vidim već onako, čim je ona ovako fino spljoštena, znači da će mi odgovarati. Onu koju ste videli u prethodnom holu, užas, pričat ću vam o videu prvi utisci o novim proizvodima, ali ova Cotonev pufnica je ok i imate u raznim bojama, ja sam uzela ovu neku krem bež, tako da to bi bilo to. Posljednja stvar iz DM-a bi bila ta i sada možemo da krenemo na hol iz Amerike. Kad je u pitanju poručivanje iz Amerike, uvek ima lepih, zanimljivih stvari koje me mame ili mi trebaju i uvek sam donosila te neke odluke, da li mi treba ili ne, sreća, sve to može stoji po korpama na raznoraznim sajtovima, pa kad ja odlučim, ja to isporučujem. Evo, baš sam danas platila Prime članstvo. Ne mogu se setim koja je cena bila kad sam krenula to da plaćam i da li je možda malo poskupilo, ali da i to plaćam, zato što stvarno, eto kažem, volim da poručujem. Evo, kad sam pomenula Amazon, prva stvar koju ću vam pokazati su ovi velour puffs, tako se zovu, ili powder puffs za nanošenje proizvoda, uglavnom praškastih, ali mislim da sam nekad negde videla da je neko radio i to jest koristio za kremaste proizvode i tečne. Ja neću, dakle više mi se nekako sviđa praškasto ili proizvod u kamenu kako se nanosi. Dva, zato što je jedan za Draganu, tako da ovo ću odvojiti. A ovo je moje pakovanje koje ću otvoriti i baciti u upotrebu. Inače, ovo je Jelinina preporuka, dakle ona mi je baš preporučila ove, poslala mi link i ja sam to stavila u korpu i naručila. Tako da hvala mojoj drugarici, ona mi je čak i poklonila kad smo bili u Americi i tamo sam dobila jedan, a onda sam posle dobila celo pakovanje, tako da odlični su, zaista mi se mnogo sviđaju, ne znam da li ima neke razlike. Videla sam da se nešto komadno uopšte ne isplati, ova pakovanja su mi mnogo, mnogo praktičnija. Dalje, odakle da počnem? Hajde da počnem ovako od suplemenata. Šta sam nam uzela, obožavam ovaj brand. Pravi odlične vitamine, zove se California Gold Nutrition, mislim da smo već, da, iskoristili smo jednu 100% bočicu vitamina C, imamo trenutno drugu, ne C, izvinite, D, a ovo je omega 3 i ovo je od istog brenda, dakle California Gold i vitamin D i sada imamo omegu 3. Odlična stvar koja bi trebalo da se unosi svakodnevno, ja je unosim, a i Igor, tako da eto, što se nas tiče, da. Bila sam na Walmartu, na Walmartovom sajtu i ne znam ni kako sam došla do ovoga, mislim da sam gledala neke proizvode za kosu i onda je meni u preporukama izašao ovaj suplement za kosu, kožu i nokte, sa biotinom je i kolagenom, arganovim uljem, kokosovim uljem, kolagenom, kao što rekao, 120 ima i čini mi se da se uzima, da, uzimaju se po 3
dnevno, evo ovako izgledaju, mada videla sam da u recenzijama, inače odlično je ocenjen, zato sam ga uzela, a cena nije bila neka sad ne znam kolika, ono nedostižna da kažemo nema šanse ovo da kupujem, zato sam ga i uzela. Recenzije su bile odlične za ovaj suplement i videla sam da čak žene pišu da su po dve koristile, dakle da nisu čak i ni tri, a da su imale jako dobre rezultate i da su prvo to primetile na noktima. E sad, primetit ćete, mada mi nije sveže namazan lak, nije ni bitno, primetit ćete da su meni nokti mnogo porasli, ja ih trenutno eto tako puštam. Videla sam neke svoje stare fotke kad sam imala špicaste nokte i meni je to lepo stajalo i eto malo sam odlučila da pustim i da ih malo ušpicarim onako kao i da badem neki oblik. Iz tog razloga evo, napredujem, mislim zaista lepo rastu, ali koristim onaj keratin sigurno mjesec dana. I trebalo bi da krenem na kalcijum, ali sad koliko vidim i ovo mi se ojačalo, pa ne znam ni da li da počinjem. Mislim i ovako su mi se ojačali, pa ću da vidim da li ću kretati sa kalcijumom. Sve u svemu, ovo sam uzela i krećem da koristim, eto vidjet ću da od danas, uzimat ću 3 dnevno. Ajde, da ispoštujem, da vidim šta će se desiti, a ono što sam počela da pričam, žene su pisale u komentarima da su prvo videle da im se nokti su im se jako, jako poboljšali i kosa, i ne kosa, izvinite, koža i na kraju i kosa. Eto, tako da, mada nema šta mi se poboljšava, eto, ja bih htjela da možda malo brže raste, ali ja sam svakako uzela ovo jer mnogo lepe ocjene imao suplement, pa eto, zašto da ne. Još jedan krimer za kafu, ovo je Igorov omiljeni krimer za kafu, on obožava ovaj French Vanilla, ovo je inače Walmartov brand koji je generalno najjeftiniji, kao što je ovdje Premija na primjer, ili robna marka DM, robna marka šta god, šta smo imali malo pre, Ebeline na primjer, DM-ova marka, dakle jeste povoljniji, ali njemu je najukusniji za kafu i ovo sam specijalno zbog njega naručila. Ja ove krimere ne koristim uvek, što više, redko ih koristim, ali su jako lepi. Više za toplu kafu, u stvari samo za toplu kafu i koristim ovo kad koristimo. Tako da, eto, uzeti još jedan krimer, ima 425 grama, ima onako fino tu količine za trošiti. Zatim, uzela sam ovo, mislim da sam osetila da miriše preko ovoga. Ovo je toliko zatvoreno je potpuno. I toliko je zapečatirano da uopšte ne znam ni kako osjećam ovaj miris. Ajde, fokusiraj se, molim te. Dakle, vidite, ja uopšte nisam ni otvorila, tek treba da ga otvorim. Šta je ovo? Ovo je pojačivač ukusa za vodu, ja to stavljam u vodu. I ovo je ukus Orange Blast. 92 ml ima, navodno 30 servings, 30 korišćenja, međutim, nema kalorije, nema šećera, međutim meni ovo mnogo, mnogo dugo traje i mislim da ću uvijek ovo naručivati, a pogotovo se radujem mirisu naranče i imam utisak da ću ga od sada stalno naručivati zbog mirisa, jer stvarno volim miris citrusa generalno. Ovo sam uzela zato što iskreno kod nas nisam vidjela, možda ima. Ako ima, super, javite mi gde, ali ima raznoraznih ovih dezodorana u stiku u Americi. Ovo je konkretno Dove, Strawberry Sparkle se zove, nema aluminijuma, 48 sati zaštite itd. S obzirom da sam baš smanjila upotrebu dezodoransa u spreju, koristim i dalje, ali mnogo manje, zahvaljujući jednom drugom proizvodu koji će vam pomenuti u videu o prvim utiscima. Međutim, uzela sam ovaj, pritom deluje mi onako da ima dosta, 74 grama, nisam ga još uvek otvorila. Juuu, miriše kao kolač. Jo, kako miriše, dobro, jo, koliko dobro miriše, ja ovo ne mogu ni opisati. Momentalno idem da vidim šta imaju još od mirisa. Oduševih se. Baš sam se oduševila, iskreno, nisam očekivala da ovoliko lepo miriše. Ju, prelepo, videla sam. Čini mi se da sam videla da imaju i miris vanile. Razumem sebe da ću to odmah poručiti, tako da jedva čekam.
Zatim, ajde pokažem i ovo, mislim da sam i ovo naručila na Walmartu, jesam, dakle sa Walmartovog sajta, to mi naravno sve stiže u Americi pa mi se odanda šalje. U pitanju je Tree Hut Peeling Vanilla, je miris, baš kad sam videla vanila morala sam ili ono kao uzeti ili crći. Sad ćemo da ga pomirišemo, nisam ga ni otvorila, jao. Kakve mirise oni pravo ludilo. Prelepo. A ovo neću sad uopšte koristiti. Zašto? Čekam novo kupatilo. Pa da poređam tako neke lepe nove proizvode. Pogotovo ove koji će biti u bojama kupatila. Dakle, krem, bež, tako te neke boje. Boja drveta će nam biti pod. I ovo će se uklopiti. Već imam jedan ovaj peeling. Štedim ga. Odličan je, šta više, nakon prirodnih peelinga jedini koji može da stane na crtu po meni prirodnom peelingu je ovaj Tree Hut. Dakle, zaista vredi. Teško, veliko pakovanje, ima čak 510 grama, ima više od pola kilograma, ali nema veze, isplatilo se. E sad, ovo ću vam pokazati pa sve zajedno u setu. Ja sam nešto gledala, razmišljala šta bih mogla da ubacim u neku svoju rutinu nege. Nisam nešto sad ljubitelj menjanja non stop, znam koje korake volim, to definitivno, i znam šta mi je prijalo i šta sam nekada koristila i mnogo mi je prijalo i želela sam ponovo da poručim te stvari. Dakle, ovo je nešto drugo, ali ove tri koje ću vam sad pokazati, ili ajte da kažem dve, su produkt nekadašnjeg mog korišćenja BVC kozmetike, odlična tajvanska kozmetika, i oni su imali emulziju i imali su emulziju i esenciju, ako se dobro sećam. Ja tu esenciju nisam, ne, izvinite, imam esenciju, to je ovo. Evo ga, htjela sam da kažem, nisam mogla da nađem i onda sam se setila, čekaj, zar ja nisam naručila nešto tog tipa, i zaista jesam. Ajde, prvo ću vam pokazati ovo, da li je od ovog istog brenda? Bože, slovo su mi tako ista, nije ni bitno, korejska kozmetika je u pitanju. Kako se zove, evo, ko zna korejski može ovdje da pročita, ali ovo je za čišćenje lica ili ti za umivanje u obliku pene. Dakle, ovo se pretvara u penu, kad se rastavlja, pretpostavljam da se pretvara u penu, i ovo je na bazi pirinčane vode. Pirinčana voda dobra za sve živo, za kosu, za kožu, nokte i tako dalje, stoga sam želela da ubacim jedan cleanser na bazi pirinčane vode. Već sam koristila pirinčanu vodu za kosu i rekla sam vam da je odlična, tako da sam naručila to. Zatim naručila sam emulziju, ovo je za hidrataciju i takođe je sa nekim pirinčanim proteinima, šta već, enzimima i tako dalje. Izgleda ovako, ovo se utapkava u kožu kao recimo krema ili serum, i moram da se podsjetim koraka. Naravno, prvo se čisti koža, pa se nakon toga tonira, pa se nakon toga koristi, ja mislim, emulzija, pa esencija, pa krema ili serum se negdje ubacuje između, moram se podsjetim, stvarno ne mogu da se setim. I sad može da se koristi jedan deo u toku dana, jedan deo u toku noći ili ti pre spavanja, kako kome prije. Ja mislim da svako treba da izabere sebi i proizvode i način na koji mu prija da nešto koristi, i ako mu tako prija, da tako treba i da nastavi. A ovo je esencija i namjerno sam uzela od ovog brenda, oduševljena sam ovom kremom, to sam već rekla i snimala sam baš za taj video prvi utisci o novim proizvodima. U pitanju je, dakle, puževa sluz, ali u vidu esencije je proizvod. I samo da se podsjetim šta tačno ide, ali evo, aha, after cleansing and toning, apply small, da, ovo ide, znači, odmah nakon čišćenja i toniranja. I onda se ide dalje sa negom. Odlično. Odlično. Eto, ovo je znači treći korak. Esencija, vidjet ću šta će već nanositi. Od tog BVC-a imala sam čitavu postavku proizvoda. Ja mislim da je bilo nekih
5 proizvoda, ako se dobro sećam, i to pamtim kao nešto izvrsno za svoju kožu. Oporavak je bio 100%, tako da sam eto uzela i esenciju da probam, a onda sam razmišljala da bih želela da probam i ukočila mi se noga, da bih želela da probam i neki retinol. Sad, što se tiče retinola i generalno tih nekih hemijskih peelinga, znam da se kreće sa nekom malo slabijom varijantom, dakle nećete odmah da stavite na svoje lice nešto najjače jer možda odreaguje kako ne treba, nego mora neki period prilagođavanja. Što se tiče mene, ja sam izabrala eto nešto po preporuci i brenda i po preporuci tih nekih recenzija koje sam čitala, da je ovo odličan početnički retinol. U pitanju je CeraVe retinol serum. Kaže 30 ml, pomaže da se redukuju fine linije, borice i tako dalje i tako dalje. Ima 30 ml. Pakovanje izgleda ovako. Tako da eto, počinjemo da koristimo i ja mislim da se ovo koristi uveče. Da, vidjet ću, ali mislim da ću ovo koristiti uveče, kao i sve to što je anti-aging efekat. Tako da eto, to bi bio još jedan proizvod. I da li imam još nešto? Imam, kako nemam. Ajde još ovo da vam pokažem. Ovo je posebna priča. U ovo toliko nade polažem i toliko se radujem ovom proizvodu. Videla sam ga kod Jaclyn Hill, dakle u njenom jednom videu, a onda posle toga sam videla i u drugim videima. Očigledno da je proizvod jako dobar. Evo kako izgleda kutija. Ovo je brand, isto je korejski, made in Korea. Što Koreja pravi dobre stvari, to je ludilo. Šta je ovo? Ona je u tom videu gde je se šminkala, nakon nege lica, koristila ovaj sprej. Ja kad sam videla njenu kožu, bila sam u fazonu, ok, ja ovo moram da imam. Međutim, bilo je prilično skupo. Bilo je prilično skupo i čini mi se da sam ga uzela na nekom manjem popustu. Stavila sam u korpu i kad sam videla taj popust, ja sam poručila, ali nisam tačno sigurna. Sve o svemu, mnogo me je vuklo da probam. Očigledno da je ovo neka dvofazna varijanta, kao što možete da vidite. To se promućka. I šta se ovim postiže? Postiže se takav sjaj kože, takva instant, vrlo sličan efekat se postiže, iako ne isti, ali ne mogu da tvrdim jer nisam probala, u odnosu na ono što sam videla preko laptopa. U tom videu postiže se efekat kakav se postiže Glassy Glow pastelovim serumom, gde odmah dobijete taj instant sjaj kao staklo, dakle lice sija kao staklo, kako se okrećete, ja ga i danas imam na koži, ok. E isto, to bi trebalo i ovim da se dobije. Ona je ovo naprskala, pustila da se osuši, onda kad je okrenula glavu, ja sam bila pozvana, ok, idem dole na spisak onoga što je popisala ispod da je koristila, i kad sam videla cenu, ja bila sam pozvana, nema šanse, ovo sada poručujem. Nije to sad 100 evra, ali u tom trenutku mi nije bilo kao nešto najneophodnije, međutim kad sam videla, mislim da sam ga uzela sa popustom, kažem, na osnovu toga jer sam se šlogirala prvo cenom, ali ako je bio na popustu, onda sam ga poručila i baš sam srećna što sam ugrabila. Inače ima mililitara, ima, jao, gde, 100 mililitara, gde piše, gledam sve na korejskom, da, tako da, šta sadrži, da li ima negde nešto šta sadrži, ima premium sastojke, čitava plejada sastojaka, uopšte neću da sad sve ovo čitam, ali wow, prava stvar, zato toliko i košta. Tako da eto, to sam uzela i jedva čekam da probam, probat ćemo u stvari zajedno.
Ovo sam takođe morala. Ja sam morala ovo da uzmem, nisam ga ni otvorila, još je zalepljen ovde. U pitanju je Physician's Formula, kako god. Physician's Formula, ako ćemo da čitamo, kako i pričamo. Evo ga, fokusiralo se. Šta je ovo? Ovo je Butter Glow Bronzing Serum. Ima 30 ml i ovo je serum, vidite kakve je boje, serum koji se nanosi na lice pre šminke, možete ga nositi samostalno, utrljava se potpuno, to jest upija se u kožu, tako da mislim da ne ostaje neka boja na licu. Da vam onako samo jedan preplanuli ten, sjajni ten, kakav ja generalno volim, obožavam ovakve proizvode, pogotovo leti. I radujem se, jako se radujem ovo da probam. Probat ćemo, kao što rekao, zajedno. Novi proizvod, tad kad sam ga ja poručila, bio je nov. I radujem se da ga probam. Nema nijansi, bar mislim. Sun-kissed glow, možda i ima, ali ja sam poručila ovu, učinila mi se da je za mene najbolja. Pretposlednji proizvod, u stvari full size proizvod je ovaj. Ovo sam i prošli put poručila, međutim ustupila sam. Splenda je definitivno naš omiljeni zaslađivač na prirodnoj bazi i poručit ću je u svim mogućim oblicima. A sad sam poručila ponovo u veliku kesu, jer nam je ova pred kraj. Ovdje ima 200 tabletica i radujem se zato što je tako pakovan. Znači, gledajte kolišno je to. To stane stvarno onaj mali džep od farki. Nema kalorija, ukus je fenomenalan ili ti ne menja ukus onome što pijete, tako da sam ja oduševljena Splendom. I kaže, jedna tabletica ova je jednako jedna kafena kašičica šećera, dakle toliko je slatko, eto da znate. Jao, baš se radujem ovo da probam, tako da eto. Kupljena je iz Splenda i imam dva testerčića. Ovome se vrlo, vrlo radujem. Vrlo poznati, popularan brand američki, Supergoop se zove, i ovo je brand koji pravi proizvode za negu lica, a sa faktorom. Dakle, imaju raznorazne neke setove, imala sam ja poručene ove i setove i pojedinačne proizvode. Ovo je konkretno sa faktorom 40 i Glow Screen se zove. Mislim da im je ovo, ako ne najprodavaniji proizvod, silno ovo želim da probam. I naručila sam Boom Boom Body Firmeza All. Smešno mi je jedna youtuberka kaže All, pa uvek se zeza na taj račun. Sol de Janeiro je brand. Eto, za zatezanje tela, ne verujem da će ova količina nešto zategne, ali eto, bar da se proba kakav je feeling, to bi bilo to. Vidite koliko je potrebalo, bolje da sam ja razdvojila i ovaj AliExpress, još da sam snimila video, bi trajao 3 sata, tako da nadam se da ste uživali u ovom videu, u ovom holu. Znam da volite da gledate holovi, to jeste onako interesantno da se vide neki noviteti i nadam se, kažem, da ste zaista uživali kao i uvek. Ja vas sada pozdravljam, odavde da malo dopunim bateriju i možda nešto da jedem, a onda se bacamo na AliExpress haul i tu neke stvarčice koje sam poručivala da vam pokažem. Lajkujte video ako vam se dopao, pretplatite se na moj kanal ako vam se dopada sadržaj kakav ja izbacujem i objavljujem. A možete u komentarima slobodno da mi eto pišete neku preporukicu za bilo šta što vam je slično ovome. Eto, ako imate, pišite, uvek sam raspoložena za nova testiranja i nove kupovine. Do sledećeg videa, uživajte, čujemo se, ćao. Vraćanje na bis, ne znam kako sam ovu kutiju uspela da odvojim ovde sa strane, a ovde sam stavila sve ostalo. Sve u svemu, imam još jednu stvar da vam pokažem, apropo onoga da jedva čekam novo kupatilo i da tamo lepo sve poređam što želim. Naručila sam nešto sa sajta Victoria's Secret, još nešto sam naručila, ali to je obuća, da, obuća sa tog sajta, zato što oni sarađuju još sa nekim brendovima na svom sajtu, imaju prodaju.
Htela sam da poručim još neke stvari, međutim nisam, jer je ta poručbina već bila vrlo teška, imala je nekoliko losiona, mistove, imala je tu moju obuću, patike, cipele, kako god, čizme, vidjet ćete već o čemu se radi, i morala sam da izbacim nešto iz korpe. Naravno da neću drugim ljudima koji su poručivali predlagati da nešto oni smanje, ja ću da smanjim pa ću sebi naručiti ponovo. Ono što me oduševilo na prvom mestu je kako sada Sephora, bože, kako Victoria's Secret pakuje losione, zato što je ovo stvarno vrlo lepo sve obezbeđeno. Dakle, svaki proizvod je stigao u, čista istina, ovakvom pakovanju. Dakle, evo da vidite kako izgleda sama kutija. I kad se otvori, kaže Scents That Inspire. Ovako, dakle, izgleda. Odlična stvar i kutija koja se definitivno može iskoristiti dalje za pakovanje. E sad, izvinite što sam šuškala. Oduševila sam se, prvo sam ovo videla na Instagramu, naravno ja tamo vidim svašta nešto lepo. Oduševila sam se pakovanjem, pogledajte koliko je lepo pakovanje, a onda kad sam videla da je ovo čista vanila, losion vanila, ima i kokosa, i to ću poručiti, ima i razno raznih, ima breskve, ima ruža, čini mi se, ali to neću zato što ruža nije miris kakav ja volim. Ovo sam apsolutno morala, dakle, ne znam, ovo je moralo se nađe na mojoj polici, nije malo pakovanje, ima 355 ml. I šta je ovo? Ovo je losion, da li sam to rekla. Ima, kaže, vanila bean extract sa ekstraktom vanila štapića, kako se već sama ta vanila odakle se crpi ili ti i dobija, i kokosovo ulje ima u sadržaju iz kolekcije Pink, dakle Victoria's Secret Pink, njihova kolekcija. Obožavam stvari na pumpicu, to sam rekla 1000 puta, više bih voljela da sve ima pumpicu i onda uzmem koliko mi treba, nego da svako malo moram da trpam, da sipam u ruku. Presrećna sam što sam ovo uzela i verujem da miriše. Jao, kakav miris, kakav miris Silvije. Da li je Silvi već uzela ovakav mist? Čini mi se da, a uzela je kokos losion. Ja se nadam da i taj kokos lepo miriše, a vanila mist miriše ovako ludilo mozga. Uf, jedno čekam ovo da stavim tamo i da koristim. Eto, sad bi to bilo definitivno to. I da sam nešto zaboravila, bit će ponovno sa sljedećim kolom. Vidimo se, ćao.